Na vanrednoj izbornoj skupštini Biciklističkog saveza Srbije, održanoj 16. januara u Šidu, većinom glasova za novog predsednika izabran je Dušan Gojić. Nakon svoje biciklističke karijere ostao je u svom rodnom gradu, osnovao biciklistički klub Šid i u potpunosti se veoma uspešno posvetio radu sa mladim talentima. Na državnom ciklokros prvenstvu, koje je također organizovano u Šidu, dva dana pre izborne skupštine, Gojić je govorio o učešću naših biciklista na olimpijadi, koja će biti ove godine u Parizu, i eventualnoj trećoj normi za naše takmičare u ciklokros disciplini. Ove godine je olimpijada u Parizu. Savez Srbije, odnosno biciklisti Srbije, su osvojili do sada dve norme. Prva norma je muška norma u drumskom biciklizmu. Naš kandidat za učešće na olimpijadi je Dušan Rajović, ali njegova zamena isto i Veljko Stojnić. Dok imamo u ženskoj kategoriji isto osvojenu normu, vozić je Jelena, naša najbolja biciklistkinja Jelena Erić, koja vozi za profesionalni tim u Španiji, a njena zamena će biti Bojana Jovanović, naša iz Šida. Tako da možemo da kažemo da to je jedan vid. Međutim, naša ideja, odnosno ideja selektora, mi još uvek težimo za trećom normom. Treća norma je u MTB biciklizmu i ona se zaključava, praktično zatvara se u maju mesecu. Mi do maja imamo još dosta trka i fali nam jedan broj određenih bodova. Ako uspemo da izborimo i te bodove, možemo da kažemo da će jedna devojka ići na olimpijadu u MTB biciklizmu. Ovog vikenda u Rumuniji se održava balkansko ciklokros takmičenje, a najbolji sa državnog prvenstva poneće dres reprezentacije. Od naših biciklista očekuju se dobri rezultati jer su u odličnoj formi, istakao je novo izabrani predsednik Biciklističkog saveza Srbije Dušan Gojić.